Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, naše jutarnje druženje. Kao što vidite, u studiju imamo i najavljene goste, pre svega Sineša Savić, predsednik Kinološkog društva Stare Pazove. Dobro jutro. Dobro jutro. I Milica Savić, predsednica Centralnog odbora. Dobro jutro. I tebi, Milice. Nadzornog odbora. Nadzornog. Predlažem, poštovani gledalci, da dođete 3. maja na rasadnik Brest, jer će biti održana međunarodna izložba pasa i vrlo je bitno da ćemo, da, i ovog psa pokloniti, ali samo onome ko izuzetno voli pse i životinje. I da kažemo da je krajnji rok 29. april, tako si Niša? Jeste, 29. april, da bi mogao da se katalog i lista, da se liste ovoga pripreme za izložbu, da može to sve da bude na vreme regulisano, jel tako, nalažu pravila FCI-a. Evo da kažemo da će biti dosta stranih gostiju. Vidite, kako teku pripreme? Na radost, veliko vam hvala na informaciji, na praćenju našeg rada. Ove godine mislim da će biti izuzetak, doće stvarno puno stranaca koji su već prijavljeni i koji najavljuju dolazak. To znači iz Rusije, Češke, Poljske, Slovačke, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Francuske, čak imamo ljude koji će ovde doći, tako da to će preći kilometre. Znači, najveća manifestacija koja se održava u Pazovi, sem neke naučne manifestacije, ne znam, ili neke kulturne, koja može više gledalaca i više ljudi da privuče, ne postoji. A zahvaljujući svemu tome da u našoj opštini se dešavaju neke lepe stvari što se tiče kinologije, zahvalni smo doktoru Mahmudu Aldagistaniju, generalnom sekretaru Kinološkog saveza Srbije, čoveku koji je stvarno maksimalan u svakom pogledu. Sirijcu koji je Srbin. Pa tačno, da. Čovek koji nam je izašao u susret, jer jako je teško doći do međunarodne izložbe i ona jako puno košta. Zašto ste išli u Egipat bez nas? Pa, hvala vam na pitanju. Ja sam međunarodni kinološki sudija, to jest all-round sudija. Znači, to je, nemate više od toga, to je najveći stepen koji postoji u kinologiji suđenja. Sudio sam tamo na poziv predsjednika Kinološkog saveza Egipta u Aleksandriji. Sada vam kažem još, mi jedino društvo, znači društvo kao društvo, želimo da omasovimo, da što više bude kinologa, da što više bude simpatizera kinologije i da privučemo što više ljudi u našu opštinu, jer je to jedini način da možemo da promovišemo našu opštinu Stara Pazova, koja stvarno zaslužuje pažnju i predsjednika opštine Stara Pazova, koji nam je izašao maksimalno u susret, i ljudi iz Čistoće, ponavljam, iz Čistoće, i direktor gradske Čistoće Gagrica, gospodin Gagrica, toliko je preduzetljiv i želi da nam pomogne da taj dan stvarno to bude na jednom nivou izuzetnom. Ako vam kaže da imamo možda jedan od najlepših terena u Evropi za, znači to ni malo nije skromno, za održavanje izložbe naš rasadnik, verujte da vam je sve rečeno. Ja sam presrećan i zadovoljan. Znači, niko nije otišao sa nekom rečom, ne kaže teren nam je super, organizacija je u redu, vidi se da se nešto u toj opštini dešava i tako dalje. Odlaze sa najlepšim mogućim utiskom koji postoji iz naše opštine. Milice, poklonit ćemo. Naravno, i ovog puta. Psa. Kako tebi izgledaju se ove pripreme? Ti si stalno prisutna. Normalno, pripreme kreću polako, sve se priprema za izložbu. Tako da, očekujemo uspešnu izložbu. 310.011 ili ćemo da se jave vama? Kako ćemo za... Ja bih volio da vi budete upućeni u to i da, eto, to je najbolji način. Samo da, nešto sam zaboravio, ja se izvinjam, Vranko, da vašu kuću ne zaboravim, jer vaša kuća je stvarno
maksimalno i direktor i na čelu i vi sa njim zajedno učinili ste, ekipa celokupna, učinila je Radio Stara Pazova i Radio Televizija, učinili su jako puno na popularizaciji kinologije u našoj opštini. I u ovoga puta vam se zahvaljujem od srca i nadam se, ako bude bilo prilike neke, da možemo da vam se mi kao društvo revanširamo u nekoj akciji ili tako dalje, mi smo tu uvek. Samo budete ovako uspešni, neka dođe ceo svet u Pazovu, to je sasvim dovoljno. Veliko hvala. Poštovani gledalci, dođite u nedelju na rasadnik Brest. Videćete 3. maja, videćete u koliko sati? Počinje u 10 sati, otvaranje je u 9:30. Tako je. Puno uspeha, propratit ćemo naravno. Hvala. I dođite nam i do godine da bude još više učesnika i da sve to lepo najavimo. Branko, želim da vam se zahvalim još jedan put. Veliko vam hvala na gostoprimstvu, na uviđajnosti i na svemu onome što činite za nas, da propratite naš rad svih ovih godina koliko se družimo.